U cilju promovisanja preduzetničkog duha kod naših najmlađih sugrađana, a sve kroz druženje i zabavu, u subotu 8. juna na platou kod hotela Vojvodina održana je druga po redu dečija pijaca koja je okupila stotinak dece. Organizator ovog događaja je Ženski biznis klub, odnosno sekcija za žensko preduzetništvo pri Uniji poslodavaca Zrenjanin, a uz podršku grada Zrenjanina. Ideja jeste da kod najmlađih promovišemo preduzetnički duh i mislimo da je ovo pravi način da to uradimo i kao što možete vidjeti imamo jako puno zainteresovane dece i oni su doneli svoje igračke, polovnu garderobu i knjige koje im više ne trebaju. Tako da je ovo odlična prilika da prosto stvari koje ne koriste da daju nekoj drugoj deci, odnosno da prodaju po nekim simboličnim cenama, ali isto tako i da nauči da osete duh koji imaju preduzetnici prilikom obavljanja posla. Najmlađi Zrenjaninci su na ovoj manifestaciji po simboličnim cenama prodavali igračke, garderobu, knjige, a prilikom registracije za učešće bili su u obavezi da doniraju najmanje jedan proizvod za zajedničku tezgu. Donirana roba predata je Crvenom krstu Zrenjanin, čiji volonteri će je podeliti deci korisnika programa Narodna kuhinja. Ja sam Milka. Ti? Nina. Šta vas dve ovde prodajete? Prodajemo stvari za devojčice i plišane igračke. A li imate posla? Da. Ja zovem Mihajlo. Mihajlo, šta prodaješ danas? Pa utiče, torbice, magnete. Je li ima posla za sada? Pa malo. Da li si obišao i druge štandove? Nisam, još poslaću. Ja sam Dimitri, on je Nikola i on je Max. Evo, on može i sad kaže. Reci mi, šta li sve prodaje? Pa sve to što... Igračke? Da. Majice i... Naočare. Je li imate posla? Da. Pa onako. Jeste prodali nedavno sada? Pa ne. A jeste obišli druge štandove? Ne, nismo još. Hoćete posla? Hoćemo kada se ovo završi. A kakve su vam cene? Jeste povoljni? Vređu se, jesmo, od 20 do 70. Ja, Lazar Petković, sada jako mi ide dobro, samo skupim za jednu malu grafičku i nadam se da će im biti lepo sve što kupe i ja mislim da će im biti sve dobro i to je to od mene. Prodajemo majice koje se nama nisu svidjela, a nekim drugim ljudima bi se možda svidjela. Kako vam ide prodaja za sada? Pa, ne ide loše. Ali očekivali smo će biti malo više ljudi. A jeste obišli druge štandove? Jesmo. Jeste pronašli nešto što vam se dopada? Pa, mislimo da je naše tezge ima najbolje stvari. Da. Dobar dan, ja sam Jovana Gajin. Ja sam Vanja Gajin. Mija Todorović. Recite mi što prodajete danas ovde? Pa imamo razne stvari, imamo garderobu, knjige, imamo ovaj kao neki ram i on je savršen i ručno rađen, imamo jako puno lepih stvari. I kako vam ide prodaja za sada? Pa lepo, već smo prodali neke stvari. A jeste li posjetili malo i druge štandove? Jesmo, imaju i oni također divne stvari. Organizatori su još istakli da ih raduje činjenica da je ovogodišnja manifestacija Dečija pijaca okupila veći broj dece nego prošle godine, a iskoristili su i priliku da najave treću Dečiju pijacu koja će biti organizovana septembra meseca u okviru ZR Bizneta, a i da pozovu i druge da im se priključe u ovoj zabavnoj, ali pre svega edukativnoj i humanitarnoj akciji Ženskog biznis kluba.